Predsednica vlade Ana Brnabić najavila je da se sutra očekuje nova isporuka od 40.000 doza ruske vakcine Sputnik, a u ponedeljak i isporuka još 9.800 doza Pfizerove vakcine. Mi već sutra očekujemo novu isporuku vakcina i to će biti Sputnik V vakcine. Nadam se da danas kreću. U ponedeljak novu isporuku Pfizer vakcina. Ja danas imam i sa predsednikom Aleksandrom Vučićem još jedan sastanak u 15:30 na temu vakcina i svega onoga što on radi da, rekla bih, lobira i druge zemlje i proizvođače da dobijemo dodatne vakcine, tako da se nadamo, trudimo se, dajemo sve od sebe, zaista to je i njemu i meni najveći fokus da vidimo da još značajne količine vakcina dobijemo u narednih 10 dana do 2 nedelje, ali u ovom trenutku mislim da građani Republike Srbije mogu da budu bezbrižni zato što nam stiže i sutra i u ponedeljak i od različitih proizvođača i tako da guramo i to. Za sutra se očekuje 20.000, za 20.000 ljudi, odnosno 40.000 vakcina. Mi smo tu izuzetno konzervativni. Mislim da nijedna zemlja nije konzervativnija od nas. Mi kad dobijemo vakcine, mi uvek pola čuvamo za revakcinu. Imate zemlje koje u ovom trenutku uopšte ne razmišljaju o revakcinaciji. Mi čuvamo te vakcine, dakle dobijamo 40.000 vakcina, to je 20.000 ljudi i u ponedeljak dobijamo još nekih 9.800 dodatnih Pfizer vakcina